sada na ekranu možete da vidite fotografije naših gostiju. Sa nama su bili pre nekoliko meseci i ostavili fantastičan utisak na sve. Gledamo ovog levo dečaka, gledamo svako veče u seriji Igra sudbine. I sad, da li ga prepoznajete ili ne, ne znam. Desno je njegova supruga koja je bila ovdje sa njim u emisiji, koja inače je odlična, pored toga što ima svoje zanimanje regularno, i food blogerka. Neodoljivi, slatki, simpatični. Znate o kome se radi? Una i Stevan Pjale sa nama putem video poziva. Gde ste, drugari? Gde ste, bre? Yes! To smo mi. To ste vi. Evo, sad u kućnoj atmosferi, pa kako ste, ljudi naši mili? Ba, fantastično. Eto, naspavali smo se za početak to. Naspavali, pa da, sad nema snimanja, nema ništa i onda milina. Tako je. Vidite, pitamo, gledamo, vežbamo, eto. Vežbate, ko vežba? Pa ja, ovdje imamo ovaj biciklić. Oho. Gore biciklično. Tako da, šta radim, eto, malo vozim, gledam serije i vozim bicikl. Ja radim jogu. On radi jogu, da. A jel, udovoljavaš ti svojoj ženi? Ma kako da ne, pa ja sam zato tu. To mi je ovaj posao, to mi je Bog podario i ja šta ću. Onako, nisi najzadovoljnija, može bolje, a? Pa može bolje, mogu bi da primjer da kuvaš svaki dan. O čemu se radi? Ako ja krenem da kuvam, šta onda? Ko će da kače ove slike, njene food blogger i to? Ja ću pravim kolače, nije problem, ti samo kuvaj. Znači ja tako? Ti kuvaš, ja pravim kolače. Yeah! To je meni korona donela, ljudi, pa ja sam... Dobro, ajte. Vidi, nisi jedini ako ti je lakše. Ne, ali treba da pazi šta želi. Vidjet će ona kad ja krenem kuvam. Dobro, ne vezi. Molit će Boga da se vratiš na snimanje, a? Da, dobro. Nego, kod vas ima jedna lepa vest. Bili ste vi trudni kad ste bili kod nas u emisiji, ali se ta nije videlo, a sada je već koji mesec? Sada je sedmi. Sedmi mesec. Jaoj, pa kako si? Čekaj, prošli put kad si bila, nije ti bila ništa mučnina i tako to, je li prošla već bila ili... Užasno, jedna sam izdržala emisiju, ali imala sam, bila mi muka pre toga, kad sam bila kod vas mislim da je bio četvrti mesec. Dobro. I prestajala muka i počinjela glavobolje, a... Sad počinje meni. Glavobolje je svakodnevna muka, kako kad. Kaću, pa dobro. Pregurat ću ja, ne brinite. Bito da se on ugura u priču. Ja pitan ju kako je, on kaže pregurat ću ja, ne brinite. Da si ti nama živi, zdrav Stevan. Kraj ovakve žene, dobro je tebi. Da ne da brinite. Bito da je tebi dobro. Svi nju pitaju ljudi, pa meni se gore. Pa ne porađaš se ti, porodit će se ona. Da, to ti kažu, da. Verujte, to je... Ali znamo je li devojčica ili dečak? Devojčica. Najvjerovatnije još. 99%, pa mogu se ti da nije dečak. Nema vezi, imamo 1%. Ljudi, 1%. Ja, Bože, vam apsolutno nikad nije dosadno. Da. Kako ste vi provodili ovo vreme, inače, pored toga što je neko kuvo, neko nije i tako? Gledali ove serije koji su ovi ljudi što su zatvoreni po kućama, gledali serije, filmove, malo čitkali, eto, počeli da vežbamo, ona jogu, ja ovo što drugo, gitaricu malo svirao, i tako, ništa, ona je pravila kolačiće. I tako. Sređivo. Izrazivala se kuću? Da. Pa, jednom. Jednom je ovo, jednom je želje. Priznaj, Stevane, da li si ti nekad usisao, ajde. Ja? Mnogo puta. Ja sam, ljudi, ja danas sam usisao dva puta. Dva puta danas sam usisao prašinu da ne pričam koliko puta vriš. Yes. Ja sam radnik meseca u ovoj kući. Jesi dobio neku diplomu da te okačila na zid da piše? Ne, kako mi da. Molim vas, ako imate nekog za tim diploma, da mi to, da mi udeli. Znači, onda, Srbija država. Samo ako Una odobri. Odobravam. Samo ako će onda upisala, odobravam. Ne, ona je realna. I ona je svesna šta ja radim za ovu kuću. Ja sam vitez ove kuće. Evo ga, opet on je vitez ove kuće. Mogu da pitam opet nešto oko trudnoće tvoju ženu ili ne? Ili tebi najgore? Kako? Jel mogu da pitam tvoju ženu oko trudnoće nešto? Ajde, ako moraš. Što zvoli.
Dozvoli je, hvala ti onoliko. Sedmi mjesec, jel ti više nije ni muka ni ništa? I da li priželjkuješ da se što preporodiš ili ti ovako taman, pošto nema puno posla oko bebe, pa još malo da uživaš u ovim danima? Jedva čekam. Znači, toliko sam se namučila tokom trudnoće. To što nisam imala mučninu kad sam bila kod vas u emisiji, znači da nisam imala mučninu. Imala sam mučninu, pa sam onda imala mjesec dana glavobolje i onda počelo me bole leđa. I to traje već 3 mjeseca i bukvalno jedva čekam kraj. Jedva. A toliko sam se radovala trudnoći. Ja sam mislila to je period kada samo siješ i raste ti kosa i nokti i sve. Ne. Ona kao iz rata da se vratila. Bukvalno. Svaki dan neki novi bol, nova muka. Ja ne znam da toliko bolova može čovjek da zadesi, ali evo, ova žena nju može. Ja sam izlečio koronu za ova 3 mjeseca. Njoj... 50 puta. 50 puta. Ja 2 puta dnevno njoj izlečim koronu. Moj majke. Ja, Bože, koliko ste vi simpatični. Pa vi dođete kao melem na dušu ovdje ljudima koji su malo možda više pod strahom i u panici. Trebalo bi neki reality da napravite. Sve, samo da stavite kameru u svoju kuću i da vas gledamo. Zato što vidite kući, ja ovdje ostavim. Ja ne želim. Misliš, mi ćemo se slatko ismijati, a tebi ostane tako to. Da. Jes. Dobro je tebi, čuti, molim te. Nego sada ne znam ko će ove slatke kolačiće što smo tvoja supruga i ja pripremila ovdje da ja kod sebe, ona kod sebe, da pravi ona ili ti na kraju? Ne, to što. Ne, izmenično. Izvršilac radova. Uglavnom ja. A ja sam tu idejno. Ja dajem, ja potpuno vodim projekat. Ti vodiš, u čemu vodiš projekat? Vodim idejama, vodim svojim znanjem. Hoće da drži kameru. Je to lako. Ljudi, 4 godine školu se za kameru. Tako je, pravo zboriš. Inače, samo za sve vas koji možda ne znate, možete Unu da nađete, njen stvarno profi blog što se hrane tiče sa sjajnim receptima, koji se zove Samo svega stavi dosta. Da. Tako je. To je parola njihova, ja vidim inače i privatno, tako da... A ćemo li sada do kuhinje? Ajmo kuhinje. Ajde. Stevane, dobra ti frizura, nisi se šišao još. Ne, nekako, čuvam, ovo ću pokloniti. Tako će vidimo. Odlično, se vidimo nikad bolje. E, super. Ja sam spremna. Uno, možeš da počneš. Može, može, bolje, svetlo. Neko, ne, smanji. Ne može. A ovako? Ništa. Ma dobro, sve je dobro, ajde. Probat ćemo ovako, ja ću vidjeti zvuk koji će vas navoditi. Budi narator, ajde. Tako je. U nas stigla ti povijek. Znači, pravimo kolače koji se na engleskom zovu strawberry shortcakes. Strawberry shortcakes. Ja ne znam kako se oni, mislim... Meni to liči kao na ovako malo veće vanilice koje su punjene kao nekim... Kao jagodom, jeli strugar? Ćuti! Kao nekim predivnim filom od maskarpone i jagoda. Tako je. Tako je. Ne može oće se ubacivati, ja mislim sve vremena, drljale smo Una. Užas! Molim te, nemoj više da budeš narator. Ne, pa ja samo prevodim ovaj za ljude koji jednostavno ne mogu da skapiraju šta priča. Tako je. Zato što si spremna. Spremna sam, moja Una. Znači, uzemo činiju. Tako je. Ajde, radi svoj posao, ja samo vrstimam. On samo kaže tako je. U činiju, u činiji pomešamo 225 grama brašna. Pa sam mislim da moji kamermani ovdje stalo klimaju i govore tako je. Šta radiš ti? Šta liješ da samo se slažem s tim što radiš? Pa šta si smeniš? Od podrška, pa smese, ko znam, vidim ba ljad doša držiš te časa, ajde. Idemo dalje. Idemo dalje. Ajmo. Zapamtili, 225 grama brašna i 100 grama šećera. Dobro. Baš 225, kakva je to mera? Ajde, dobro. I kašičicu praška za pecivo. Dušo, to nije kašičica, ovo je moja čašica. Da, ali unutra je jedna kašičica. Aj, izvini, molim se, ajde, možeš, evo ga, sipala je mala. Soko, samo. Omešamo, mešaj, dobro. I to su nam suvi sastojci. Suvi sastojci.
Znaš zašto pre u nas? Zato što objasnit ću o čemu se radi. Ja mislim da tvoje decibeli i frekvencija na kojoj ti pričaš da to čuju delfini i eventualno ljudi sa baš dobrim slukom. Tako da ja dajem za ove normalne ljude, ja to normalnim tonom prevodim. Ja, majko moja. Ajde, ja ne mogu da od smeha da dođem do recepta. Može, idemo, dobro. Ajde. Jesmo spremni? Jesmo, valjda. Pa spremni su ljudi pola sata, evo se spremni. E, znači, to su nam suvi sastojci. Suvi. Jesu. Suvi. Mi stavimo sa strane. Odvojno. Sa strane. E, da. I sad idemo na mokre sastojke. Zastojke. Zastojke. Pa sve što je, da. To je jedno umućeno jaje. Jedno jaje. Pokaži jaje, pokaži jaje. E. Dobar sastojac. Pokaži jaje. Istopljen puter. Koji nam se stegao. Koliko putera, koliko? Aha, putera 85 grama. Odlično. 85 grama putera. Ovo nam se stegao, malo morat ćemo još malo da ga ulupamo, zato što se stegao. Samo stegni, stegao dosta. Pa šta snimaš stegnut puter? Pa nek vide ljudi, znači može da se stegne. Jednostavno dešava se svašta, ovo je nepredvidivo. Kada istopite puter, nemojte dugo da ga ostavljate napolju, da se ne stegne. Život je čudo. E, ovako. Dobro. Kako muti. Zato sam je oženio. Znao si kako dobro muti, ja? No, nema, to je zanjok. I u mokre sastojce ubacite i 4 kašike mlijeka. I 4 kašike mlijeka. Jete. Dobro. Snimaj, Stevane, snimaj izbliz, ajde. Vidjet ćemo ovdje, imamo situaciju s mačkom. Eto i mačka je upala. Isto to. E, i to je to. Bravo. Sada uzmite i pomešate, sipate ove mokre sastojke u suve. Dobro. E? Eto ga. Če, oču pot. E sad, uzmeš mikser. Ne smo mi spola kuće. Ne smo mi spola kuće, uzmeš mikser. Ako vodeš ga, ujo. Evo. Ustavimo detalj. Da, a ćeš dati da ubodeš, a? Hoćeš ti da mešaš? Ne, ti ćeš, daj. Ajde, ti mešaj. Ti. Stevan će kao još preuzeti sve funkcije, mešanje i snimanje. Ovo zvuči malo prebrzno. Nećeš, ja ću da snimam, čekaj. Evo ga. Izvoli, pomešate, znači trebalo bi da vam se formira testo koje je onako, neće da se lepi za ruke, nego lepo možete da ga istresete i da ga umesite. Aha, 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 dobro, znači da sad mikserom to mutimo. Mikserom, da. Evo, preuzet ćemo. Evo, ja ću da budem voditelj. Ajde. Nije problem. Evo, jedva je dočekao, vidi ga, vidi ga. Ajde, mešaj puter, Stevane. Muti, Stevane, muti. Dobre, brzina. Ja tebe ne kažu da ništa ne čujem, da pošto ona ovdje sada meša. Bez brige, samo vi mešajte. Malo, strašno. Dobro umešaš. Ja mislim, ja bi umešaš, no. Ajde. Uzela kao duvan čvarci. Dobro je, umešaš ti ga, ajde. Znači, jako je bitno je umešaš ti dobro sastojke. Prepusti sada meni, molim te. Priznaj, molim te, Una, da ovako nije nikad bilo dobro umešano. Nikad, ne, ovo je najbolje pomešano testo koje sam ja u životu svom videla, stvarno. Ma, bravo, Steva. Bravo, nemojte, ljudi, nije. Jednostavno, tako sam. Podlo je. Pazi, tako. Da imamo kako, šta radi, da dobro. Tu sam potopila te iljuškice od miksera, još mi treba ti. Potopljeni su iljuškice. I sada uzmete i sipate brašno malo na površinu, na pult ili na već, ne znam, 10-7 mjeseci. Jeste brisala u kameru, izvini, molim. Brisala sam kameru. Ma tu pogledam, ovo je HD sad. Sad uzmete testo i sipate na to površinu koju ste poslali brašno. Da, da. Samo malo umesite, ne mora puno, znači to se i onako neće zlepiti testo. Evo ga. Dobro. E sada, to testo treba da se razvuče na debljinu od 2 cm, ali ja to ne umem da procenim. Nema zašto to da procenjuješ, ja sam potpuno spreman za ovu situaciju. Ti si spreman. Kako si ti spreman? Šta? Slušao. Stevan, jesi uzeo metar? Naravno, sam uzeo metar, bret. Stevan će metrom da izmeri 2 cm. Neće, vajda.
metar je tu, ovo ima 3 metra. Stvarno uzao čovjek metar. Evo, ima 2 metra, ne znam. 2 metra nije, dušo, moram ti kažem, ja koliko znam mene, 2 metra, ovo sigurno nije 2 metra. Da, da, ovo, evo ga, 2 santima. Kako 2 santima? Pa, zato što je ovo 3, vidiš, evo sad spustim, ovo je 2, evo, neka procene gledalci. Oh, ja mislim da ovo nema nigde. Ovo je kadar, ovo je... To je 2 cm. Možemo dalje. E sad. Kakva pedanterija, čoveč. Nema, ovo je... Zato ovo je Jamie Oliver, malo dete. Može kući da ide pored tebe, Stevan. Ma, ne, on nek prestane se bavi uopšte ovim. Ja preuzivam. Slušajte sad, šta treba krugiće da odvadite? To je krugiće. Jako, to ću ja ispraviti. Ja nemam okrugu modlu, ćeš ti to da radiš? Ma, pa sve kašno. Te bitne stvari, jel te, koliko treba da mi ispadaju? Pa meni obično ne ispadne puno, zato što poenta je ti kada izvadiš krugić, to ćeš kasnije da sečeš po sredini. Tako da meni ispadne možda 6. Kako 6 iz ovoga? Pa zato što posle premesiš sve. A, premesiš. A bitno da sve te bitne stvari on radi, jel da? Da, bitno sam. Da, molim te, Simio, ide, znači, idealno. Nataša, jesi videla bolji krug nekad? Nikad u životu, ovo je krug. Nemojte, ljudi, pa ovo je, ne dirajte moje krugove. Ajde, sad uzmeš taj krug i staviš samo na pleš. Kako? Pa prstima, Stevane. Pa znam, onda mu kvarim jednostavno oblik. Ajde, sad drugi krugić. Idemo na drugi, uopšte nije problem. Znači, nije mi teško. Ja mogu sred bela dana da napravim krug. Ovaj krug. Budu da napravim... Usisaš pa napraviš krug. Pa usisaš pa napraviš krug. Ma, normalno, uopšte je potpuno pobođeno. Ajde. Koliko treba mi? 3 od? Treba, šta pričaš? Ajde, gledaj sve posla. Možeš slobodno brže to da radiš? Ne, pa brže, onda pokvariš se. Moraš biti jednostavno dobar u svemu, kao što ja to vidiš radim. Da, sjajno. Moji, recimo, ja sam prilično zadovoljan. Sad uzmeš i premesiš, jer nema potrebe, Una. A gde ćeš taj čekaj? Čekaj, vidiš da se odlično uradi. Ajde. Aha, eto vidiš, nađe on još jedan pat. Našao je mene. Neće, meni da premešivaš ovdje. A da vidim šta će da napravi od ostatka, živo me zanima. E, sad mi ja to... Ajte, ljudi, moram, pa gledamo. Mamo! Vidiš ga baca. Ma, bravo, ajde. Ajte, moram. Oklagi u ruku. Nema potrebe, gledamo, sve je u zlobu, razumem. Ima potrebe? Naravno, ima potrebe, to sam te testirao i pala sam, pojde. Ajde. A svidjelo mu se da baca. Svidjelo mu se jako da baca testo. Ovo se, evo, to je na neki način... To već više nije 2 cm. Pa nije, i to je bio test za tebe i ti si opet položio ovaj pala. Pomeri se. Nemoj samo da ga meriš opet, molim te. Sad će opet da ga baci, bravo. Ovo je razne ljude. Nemoj komšije da gađaš tamo time. Ajde, 2 cm. Daj mi moj... Neću ti, dajem da meriš opet, ajde. Pa čekaj, ne mogu ja sad, ti mi ćeš da ja, evo. Mislim, jeste moje oko oško. Dobro je, 2 cm. Ne, čekaj, ajde, 2. Ne, dobro, sve. Sad 2 krugića. Molim, šta ima? Pa čekaj, ti već odladio. Znači, treba još 2, ajde, ako uspeš i još 1, super. Una... Sam me ošto poznat kao... Bravo, tako? E, moja Una. Jadna ja. Osnovne stvari, ljudi. Osnovne. Eto. Znači, tačno za još jedan. Znači, tačno ima za još jedan, upravo. Eto. Eto, uspio je čak jedan više od mene. Pa naravno sam uspio to, ja sam odmah znao, zato sam i preuzeo palicu, da kažem. Ne moraš toliko brašno da ga uvaljaš, to je. Jel, majko moja. Jesi li ga izbadi, bađi? Znači, mora se on, to je pravoslavni konar. Ajde. Tako? Ja ovdje mogu iz ovoga, ja ti budu nožla da izvučem. Ti možeš 10 kako si krenuo. Ali Stevane, ako bude previše tanko, neće moći po sredini da... Pa neće, dobro, ajde još ja, ajde. Tako. Stevane, pitanje za tebe, na koliko si stepeni upalio pećnicu? Nisu napalio pećnicu. Palili smo pećnicu. Palili smo pećnicu. Ti drži telefon. Na 220. Nismo na 220, nego na 180. Tako je, ja sam posle smanjio na 180. Dobro je, snašao se. Jeste, 20, čisto da im dao možda da izvuče. I možemo, gde?
izašli sam iz ovoga, čekaj. Vrati sliku, ne vidimo te. Ne! Vrati sliku! E, tako, tako, to. Čoč. Jesi sad vidim ja ili Stevan? Sad se ti vidiš opet. A mora prvo malo sebe da pusti. Šta sad to radiš, Una? E, sada sam uzela malo mleka, znači bukvalno sad ovu, kako se zove ovo? Četkicu. Četkicu, je. E, i četkicu umočite u malo mleka i namažete preko ovih krugića koji će sad urernuti. A, znači malo mleka ide preko, vidiš? Da. A to su tajne koje ja, jel te sam smislio? Pa mislim nije neophodno, nego samo ja. Ali je bolje je tako. Pa pogotovo ako je Stevan smislio, onda mora biti bolje, čovječ. Da, to je sve, vidite, mleko, četkica. Stevan, a zbog čega ide mleko preko? Zbog čega? Zbog, jel te, mlečnost. Pa ti kaže, ne znam nija, prosto tako ide. Bolje, što kaže naš narod, bolje da ide nego da ne. Bolje, sigurno, bolje. U redu. E, znači na 180 stepeni, koliko dugo? Između 12 i 15 minuta, ja ga držim te. Ti držiš koliko? 15-ak. 15-ak, dobro. Ako počne da onako, da browni prije nego što istekne 15 minuta, vi slobodno vadite napolje. Aha, znači ne treba da bude brown, nego onako tamno žuto samo. Onako svetlo zlatno, da, tamno žuto. Tamo. Dobro, dobro. E, mi sad imamo spremljene već te. Evo, imam i ja, bravo. Samo ih nisam sve presekla po sredini. Neke jesam, evo dva uzmete i ostavila sam da presečete po sredini i to radite reckavim nožem. Zato što je testo prhko i onda hoćem da se malo raspadne ako koristite nož koji nije reckav. A, znači bude reckav, da bi se lakše sekli po sredini. Ja sam već isekla, dobro. Evo da vidimo, zlatni presek. Evo ga, jedan zlatni presek. Odlično. E? Una, kvariš mi, ne mogu, otvori se. Pa ne kada mogu, moram, čekaj ovako. Jel bolje? Pa nije, zakljela si rukama, dobra. Ja. Pa šta da radi, moram da seći. Ovako, seci. Evo ga. Eto da. Pa dede, on na potes. Snimit ćemo ovaj detalj. Dobro, ne moraš svaki detalj. Detalj smo snimili, kantu i to. Mi isto pokazuju i kantu. Da, sve je to. Kantu pokaži, molim te. Imamo i kantu. Pa volim da li kantu. E, i sad samo još fil je ostao. Ajde, fil. Eto. Gde si mi stavio maskarpone? Evo ga. Znači, fil nam je 250 grama maskarpone sira. Dobro, 250 grama maskarpone sira, mogu sve i u ovoj, dobro. Evo ga. Dve kašike ekstrakta vanile, odnosno arome vanile. Dve kašike, velike. Velike, da, supene. Dobro. I tri kašike šećera u prahu. Koliko si rekla, dve ili tri? Tri. Evo. I to se... Mikser. Pa ja ću ručno, meni čak i ne treba mikser. Ili mora? Ovo je domaćica. Ovo je domaćica, neko ja. Ovo bi samo, vidi, samo mašinu da uključi. A ti peri posle, Stevane. A ja? A ti peri onda posle. A ti posle peri, pa jeste to, da. Nije problem. Tu je Stevan, evo ga. Evo, ja ne znam sad da će gledalac, ali ja sam duplo bolje ovo miksao. Ma da, ovo je ništa. Ništa. Ništica. Evo ga. Vidjet ćemo tu, prećemo na mačku. Vraćamo se ovdje. Evo ga, ja sam umutila. Dobro, ja sam. Ja to, neki vole špric, onaj da uzmu ono, kesu sa špricem, pa kao da bude lepo i dekorativno. Mislim, ako vam dolaze gosti, bi to tako. A ja tako upropastim baš gomilu sudova, tako da bi mnogo lakše uzem kašičicu lepo. E, pa ja ću onda. Pa da, kašičicu i onda uzmete ovaj jedan keksi. Dobro. Rasečen na pola. Uzmete jednu finu kašiku ovoga. Jednu finu? Odnosno kašiku, pardon. Pa ja sam, boga mi, krenula kašikom. Kašiku, neka. Ma, da.
Neka, bit će bogati. Biće, nego šta? Da on pranje namaži ovaj film. Da kažemo kao sendvič neki. Kao sendvič, tako je. Sa obe strane namažeš film. I u sredinu stavljamo, treba će nam oko 200 grama jagoda isečenih na slajsove. Jo, divno, obožavam jagode. I toliko sam bila sreća kad sam videla da si izabrala ovaj recept s jagodama. Da, jagodice, jedva sam dočekala. I ja, jel možda ih jedeš, ne smeta ti ništa sada tokom trudnoće? Ma jo, kilo jagoda dnevno pojede. A ti, Stevane, pereš isto, 100%. Ja samo za jagode da sam radio, evo. Ja sam Stevan. Možete sada jagode po ovom filu, opet sam zaklonila, evo ga. Ne, što ti, zavisno, ne vučeš, pa ja samo da sinhronizujem ovo. I onda preklopite. I jao, i tvoje su ko neke zemičkice, još su slađe nego ove da, moje. Da, ali predivno. Meni ovo djelo je kao moja majka, kao da je pravila sviša na srebrno jezero, pogledaj. Kao s kulenom. Kao s kulenom. Kulen i majonez. Malo potpeti i šećerovu prahu, ako ste u tom fazonu. Evo. No, gdje neću, gledaj. Evo, imam i ja. I ja, što je slatka, jedva čekam da ovo probam. Mnogo je lepo. Znači, to mi je jedan od omiljenih slatkiša koje pravim. Da znaš da ću ovo, ma koliko danas kod kuće praviti, ali stvarno deluje... Ali znaš šta je greota? Greota je što ispadne malo. Znači, moraš duplu dozu da praviš, jer se to toliko, to se pojede za odmah. Već sam planirala, Una, da ti kažem da pravim duplu meru. Da. Obavezno. Šta ti, oma onda bacuje nešto. Evo ga i ova mi je gotova. Što su slatke. To je. Tako. Ja, gotova. Ove ću nastaviti dalje. Ali ti si sve sama radila. Ja ne znam, Uno, da sam pustio samu, pa ono je bilo gotovo. Ja stvarno ne znam ko bi mi pomiješao. Još pola sata bi ona pravila ove jagode i ovo. Jadna, Una, stvarno bez sebe. Sunce je obasjalo kad te videla prvi put u životu. Sve si lepo rekla, sve si lepo rekla. Eto ga. To je to. Bravo. Mnogo to vlasti za pravljenje. Una, otpalo ti kolač. Otpalo mi delić. Ljudi moji najdraži i najslađi, toliko ste me razveselili, a verujem i sve koji su sada ovo gledali, za sve vas koji niste vidjeli i ispratili tačno recept od naratora Stevana koji je bio majstralan. Dakle, ako niste, imate i na našem Instagramu, ali možete da skoknete i na Unin Instagram i tamo ćete naći sigurno recept. Dakle, samo ukucajte na Instagram, na Instagram onaj profil samo svega stavi dosta i tu će vam biti sve to po koja i Stevanova slika, jer on se mora ubaciti svuda, kao što ste vidjeli. Pa kao sam, šta ću? Pogledajte ih. Ma kosa ti je, čoveče, ne znam, už prelaziš u rokere ili u ove... Pa ne, vidite ovo. Hipstere ili u ne znam, hipike. Ovo je drugu mačka. Kako se zove mačka? Ovo je Cvet. Ovo je Cvete, imamo još jednu. A gde vam je druga? Druga je... Trevor, on ne voli popularnost. Ne voli da se eksponira. Da. Ima li neko ko nije na Stevana u kući vašoj? Joj ljudi, stvarno sada bez ikakve šale, mnogo ste simpatični i stvarno ste mi ulepšali dan i stvarno verujem da su sada mnogi uživali uz vas. Budite nam dobro i nadam se da ćemo se ponovo ili čuti ovako ili vidjeti u skorijoj budućnosti. Jedva čekam, pravo da vam kažem. Ej, šta biste poručili, evo ovako, sa ljudima koji vas gledaju? Evo, ajde, Una, poručim što. Ja te poručim ljudima da iskoriste ovo predivno vreme koje sada dolazi i da paze, da se čuvaju, zato što jeste da korona prolazi i polako će da utihne sada, ali da se čuvaju svejedno i da samo svega stave dosta. Bravo. Jejte, ako nemate leba, jejte kolač. Stevan, Mario Antoneta. Pozdravljam vas puno, ljudi. Ide da jedemo ovo. Ćao. Ćao.